Vanilla No Show. Ok, sad imam za tebe jedan challenge, ili. Znači ti biraš svog obožavam. Dečka s TikToka. Obožavam. Znači biraš dečka s TikToka i opisuješ, ako bi nešto radio da snimi, ako sve što posebno dopada da njimi. Biću iskreno. Ok. I krećemo, imaš znači dve osobe, biraš jednu, ta jedna nastavlja i nastavlja do kraja. Može. Znači biraš, biramo Kiki tvog dečka, znači u suštini nešto što je tvoje, tvoj tip. Može. Znači Andrija Jo ili Arsa, ona iz TikToka. Znači biramo TikTokera. Arsa ovde, da. Kim bio njim pa? Pa u suštini oni su mi isti, visoki, plavi, sve to... Mogu da kažem da bi sa Arsom više imala... Ne se dopada, zašto ne bi, se dopada? Bila si mi kao devojka, zato što on ima devojku Elenu koju pozdravljam. Ali bila bi ovako kao možda samo za seks. mislim da je Arsa dobar u krevetu i mislim da ima baš dobru palicu. Ne, ja se stvarno izvinjam, malo ne izvinjam se da sam iskreno. Da. Mislim da je dobar u krevetu i ima dobru palicu, mislim da bi bila s njim samo za seks. Ok, znači onda ide Arsa, nastavljam. Arsa ili Sergej Pajić? S kim bi bilo? Ne, mislim da će mene ono ubiti. Neće, one te gotive, tako da opušta možda prižeš. I Sergej one te gotive. Od njih znači, dvoje treba da biram... Pa, ne, i... biraš dečka, biraš svog dečka. Sad, i da su svi slobodni, ne gledaš da li ima neku devojku ili ne. Ali poenta je to što nijedan nije moj tip. Pa dobro, nastavljaš. Ali kad bi morala da biram, pa ajde izabrala bi... Ajde možda Sergeja, zato što je... popularniji. Okej, okay, znači Sergej nastavlja. Sergej ili David Rosaljević? On je David improvizerica, znaš ko, ne? Joj, da, znam. Koji joj, ne sviđa mi, je Sergej, iskreno. Sergej, ne sviđa mi se David uopšte. Okej, okay. Sergej ili Vaj? Čija bi ti žena sultana bila? Okej, okay, fizički Sergej... A ovako, seksualno? Pa isto mislim da Sergej. Sergej? Dobar. Opa, mislim da je dobar u krevetu. Idemo. Sergej, Sergej ili Marko Filipović? Ko je to? Ona je njena. Ona je dečka što radi TikTok, ono... Da, ne, on je oženjen čovjek, uopšte mi se ne sviđa ni fizički, ni psihički, ni nikako. Ne, on uopšte, fuj. Znači Sergej? Sergej, bukvalno Sergej, da, sve bi radila sa Sergejom. Kad bi mi pitali šta bi radila sa Markom, šta bi radila sa... Sergej, Sergej ili Vanimi? Pa, evo iskreno... Nebitno je što je meni Vanimi rekao za ono urede kako bi voleo da mu ja... Da bi ja seksualno... Oralno zadovoljavam. Izabrala bi njega, znate zašto? Zato što sam vidjela klip kako čovjek dobro jaše. Da bi volala malo mene da projaše. Tako da Vanimi. Vanimi pobeđe. Znači Vanimi, sviđa ti se? Pa ne sviđa mi se, njegova faca mi je preružna, ne sviđa mi se, ali mislim da dobro jaše i to je presudno. Zato što nisam godinu dana imala seksualni odnos, tako je. I mislim da bi on bio... Da. Okej, okay, znači idemo sad Vanimi ili Čoda? Čoda, definitivno. Čoda i... Što, zašto Čoda? Pa Čoda zato što je mnogo gotivan lik, prati me na TikToku. A bi bila s njim? Bila bi. Bila kad bi mi pitali pre baka ili Čoda bi rekla Čoda, zato što mi je Čoda baš sladak. E sad ide to. Čoda ili baka? Čoda. Mislim da baka ima dobru isto, dobar penis, kako god, sve to, ali izabrala bi Čodu, ama može li Čoda bolje od bake, nikad se ne zna. Nikad se ne zna, možemo, eto, videli su klip, nekad se jadi. Tako, ljudi koji bukvalno imaju na masi, u suštini imaju na penis, oni ljudi koji nemaju na masi imaju na penisu. Da, okej, okay. Idemo sa Čoda vs. Milovan, TikToker. Milovan već je svima. Joj. Čoda, definitivno, zato što Milovan mi iskreno... Ne bi mogla da je... Pa ne bi mogla onako ženstven mi je iskreno. Pa da, to je tvoje pravo, da. Znači Čoda pobeđuje ovom. Čoda, definitivno. Čoda je pobjednik, Čoda javi se Kiki Star, raspoložen je Please call me.